I evo pred kraj jutarnjeg programa, prvog programa Radio Beograda, veliko mi je zadovoljstvo da najavim jedan lep kulturni događaj koji će se večeras održati u galeriji na Andrićevom vencu, da najavim otvaranje izložbe i promociju monografije Miše Kravceva. Miše, moj gost Miša, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Ja bih pre nego što najavim večerašnji događaj da uputim one koji se nađu u Veneciji ovih dana da mogu da obiđu i vašu izložbu koja je u okviru 58. Venecijanskog bijenala. Hajde prvo malo slušaoce da uputimo u to. Je palata Zenobio, to je jedna sjajna palata, veoma raskošna. Ona se do sada koristila kao izložbeno mesto za Italijane i za još neke narode. Pošto je ogromno, to ima dosta prostora i gospodin Grasa, moj kritičar i moj, kako on to naziva, likovni pratilac, me uvrstio u jednu revijalnu izložbu koja nije zvaničan program bijenala, ali zvaničan revijalni program bijenala, tako da... Dobro, svakako se održava u okviru 58. bijenale i traje, tako je. Na ulaznicama piše 58. bijenale, svuda je plakat 58. bijenale i veoma sam ponosan zbog toga. Da, kako je Graso definisao da većina sada umetnosti ne budi emocija, da vaše slike upravo bude život i emocije. Pa evo, ovo da bude i preporuka za ovu izložbu koja se večera. Graso je veliki, veliki protivnik konceptuale. On smatra konceptuala budi samo misli, ali nikako duša, da je zadatak umetnosti da prvo probudi dušu, osjećanje i sve ostalo, da se ja im potpuno slažemo. Jer on mene strašno iznenadio i prijatno kad mi otvori izložbu u Milanu, on je upotrebio reči, ja sam se skoro postidio kad je rekao, ove slike su sam život i ove slike trebamo svi da gledamo svakoga dana. Da, da. I to jeste stvarno utisak kada se gledaju, naročito boje, konji su motiv, ptice, dobro, naravno, i ima i drugih motiva, ali konji u roza boji i u narandžastoj boji, zašto baš tako? Pa nemam ja baš standardne, pa to su trenuci raspoloženja, znači ima konji u svim bojama, imam imam sve, imam lično, imam likove, imam i ljude, imam... Da, da, iba, život jeste svakako inspiracija, ali su boje to što daje jednu potpuno drugu boju života. Ja ne planiram mnogo, pa dobro, nije to... Pa dobro, to kako mi doživljavamo kada gledamo, znate jel da? Kako, kad smo se rodili, mi smo prvo videli, pa smo onda naučili da pričamo. Ja volim da kažem da je zato slikarstvo osnova Božjeg stvaranja. Jer prvi zadatak slikarstva je da prenese nešto lepo. Ja sam uvijek bio alergičan prosto na... zavadili stereotip, znači ja ne slikam otkinute glave, agonije, bolove, stresove. Ja mislim da to niko ne želi da ima i mislim da to da to visi jako, na zidu. Jako ružno vibrat. Moj najveći uzor u slikarstvu su bile freske staroga Krita. One su stare 6-7 hiljada godina. Ja mislim da su oni postigli maksimalnu stilizaciju, maksimalno su uprostili i dobijali lepotu koju se vidi i dan danas. Ja sam skoro ljubomoran na njih kako su divno slikali. Ako preko oko hiljada godina je to bilo. Tako je. Videli su život u stvari kako i treba da ga vidimo i to će biti motiv i večerašnje izložbe, to je slika koja će od večeras moći da se vide. Večeras je izložba koja u stvari pokrije monografiju i prvu monografiju izdanju Derete, a izložba nije retrospektivna, iako će na njoj po prvi put izložiti 17 crteža, akvarela, skica i svega onoga, što do sada nisam mnogo izlagao. I tačno 53 ulja na platnu. Nijedno nije iz nečije kolekcije, ta su sva iz moje kolekcije. A ovi 17, to se mora da uzimam od ljudi. Da pozajmite da bi se tako prikazalo. Je, pa je. I lepo je da se vidi umetnost. Šta pokriva monografija? Je kompletan vaš rad ili neki određeni period? I je prva moja monografija, ona pokriva kompletan period, ali ja sam je specijalno uradio, ja sam zamolio sve koji su radili, ja sam ih molio da pišu onako da to bude jasno. I oni su mi svi tu poslušali. Monografiju su potpisali Đorđo Graso pre svih, onda Maja Živanović koja je za mene vodeći naš likovni kritičar ovog trenutka sada, meni je najvažnije, pošto sarađuje sa mnom, tako da imam pravo da to kažem. Sjajna Ivana Martić koja je napisala sjajnu kritiku na kraju. Tanja Rap koja je napisala uvod, koja je jako, jako lepo napravila uvod u celu monografiju. Stavio sam nekoliko mojih eseja, više slikarskih, više hermetičkih, ali ja mislim da će to biti interesantno ljudima. To je večeras, znači galerija na Andrićevom vencu, u koliko časova? 20 časova je otvoreni i tu ima jedno specijalno iznenađenje koje čak i ja ne znam do kraja. Na izložbe je juče doputovo Rus, šef protokola Ruske dume, zvaničan njihov fotograf, Sergej Nikolajević Hvorostov. Ja sam dobio fotografiju, on će mi ručiti orden u čast pobede i još jedan orden koji mi on daje od reda istraživača čijom predsednika. Sad znam koliko i vi o svemu tome dalje. Saznaćete večeras više. Svakako, hajde i knjigu da spomenemo. Promovisali ste je na sajmu knjiga
Naziv je Raznosač ideje. Velme raznosač ideja. A u stvari pun naziv Velme raznosač ideja ili prosti rečeno Anđeo slučajnosti. Mm-hmm. To je knjiga napisana godinu dana posle mog legendarnog Lava i ona isto napisana u istoj inspiraciji, samo nju nisam već mogao da napišem za 24 sata kao Lava. Da, ovo je trebalo malo više. Bi to bio rekord. Ja ne znam mnogo da pričam o mojih knjiga. Ja mislim da će se ljudima dopasti. Mislim da će se dopasti upravo ljubiteljima lepe rečenice i tako dalje, mada tu postoji akcija. E dobro, ako je paralela sa slikama, sigurno da će biti puno životne radosti. Do kad traje ova izložba koja se večeras otvara? Izložba će trajati do 9. decembra i 9. decembra je promocija Velmera upravo ove knjige, upravo u istom prostoru i pozvani ste. I pozivam sve gledaoce i slušaoce da dođu, zato što smatram da moje slike moraju da se vide uživo i da samo uživo se može primetiti na peta dimenzija po kojoj su one poznate. Hvala vam na gostovanju. Bio je ovo Mihajlo Miša Kravcev. Najavili smo izložbu u galeriji na Andrićevom venu.